kraja maksimalno ubrza Novak da bi što pre završio posao. Nije mu trebalo baš malo vremena, više od sat i po. Razlog za to je veoma dug prvi set koji je, iako imao gen manje, trajao 54 minuta, ovi drugi je trajao ukupno 40. Možda je vreme za onu otrcanu frazu da je Novak pobedio, a da zaista nije upotrebio sa oružjem, stvari da je na taj način potvrdio veličinu, dakle da najbolji pobeđuje onda i kada ne igraju dobro. Ovo je bilo sve ukupno